Idiote Ivane Neškoviću. Idiote glupi retardirani. Rampa je se opet pokvarila. Rampa koju je Zorana Mihajlović otvorila i grlila se s tobom, majmune, kretenu. Koliko je sati? 10 do 11, ko će ovo da popravi? Ko će ovo bre da popravi, pizdava materina majmunska bre? Koliko ne radi rampa, brate? Koliko ne radi? Pa nema to ko da izgubi, brate, ko da popravi, to su Vučićeva govna pravila, to ne može da radi. To su Vučićeva govna pravila, ne može da radi. Pogledaj ovo, sad čekaj šefe, ko kaže da nema voza? Koga? On stani tu šabac. Tako je. To je napravio Vučić, to ne može da radi. Sve što Vučić napravi, to ne radi ovde. To ovde ne radi, pogledajte. Evo prolazim, ja idem desno, reći. Ne, ne, ja ne kršim zakon, idem desno, znam da ima spređi. Pogledajte, majurci moji, šta su napravili od sela, seme im jebem, seme im se zatrlo.